Sorry, yo he visto siempre que no. Četvrti. Deo. Zvao ga je tata da mu kaže da ima proli. Ne, nego zvao me je tata. Zvao je da mu svi do WC, da treba da mu spremi. Teo moj tata da me pita, igram li igrice? Mu kažem, snimam za YouTube, beži. Ja. Ne, ne, igraš igrice. Šam se. Nego ljudi. Ljudi moji neče. Najjači ste. Ide ga. Oj, Mido će se prekinuti za 30 sekundi. Zbog. Nestavljenja. Pip! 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 Evo ljudi. Šta da snimam? To će ti je blic. Šta će ti blic ovakav dan? Da izvodiš tu nekog frajera. Gledajte mu glupu kosu, gledajte mu dupe glupo, glupo. Glupo mu je ono to. Ajde, spusti se da vidim. Ono dole mu glupo. Šta da usilice? Ne, ono dole, ispod usa. Pantalone. Ono između noge, glupo. Šamš. Pokazuješ prirodu. Ajde, spusti se, da na punu simpatiku. Ajde, bati. Stavi pesak na kameru. Ti stavi na tvoju. Nisam, evo sad. Pa to batice. Miki i Milane. Baš mi ne daš mira, pa da nije moje. Srce od papira. Pa da ti ga dam. Kao vizir kartu. Ne vjerujem ti otpada sa kartu. Sad ću otpada. Sad ću. Begaj, begaj. Ako me daš da se sve ne srgi, ne. Miki Mila, ne. Baš mi ne daš mira. Pa da nije moje. Srce od papir! Ako ti je? Nisi se pogodio ni jednom. Eto ga lik. Sada. Ajmo kući. Ovo je kraj našeg četvrtog dela. Obavezno pogledajte ono prvo iz četvrtog dela. Izvinite ljudi, moj tata me zvao pa sam morao da prekinem video. Prekinem se. A ovo je drugi deo iz četvrtog videa. To je nešto. Vidimo se. Najčiste.